Međunarodni dan Dunava obeležen je prigodnim programom u kome su učestvovala deca iz osnovnih škola iz Vojvodine. Izložba radova Život pored Dunava i projekcija filma Olivera Fojkara Reka života ukazali su na veliki značaj ove reke i zainteresovali najmlađe. Deca su izuzetno zainteresovana kada im se teme približe, kada im se približi i pokaže zapravo očigledno stanje u kome se nalaze i koje stanje je poželjno i potrebno čovjekovom zdravom življenju. Sekcija Eko učitelj nastavit će sa kontinuiranim radom na podizanju svesti o značaju ekologije. To će posebno biti moguće u školi u Sremskoj Kamenici, koja se nalazi na obroncima Fruške gore kraj Dunava.